doktore, hoćete mi reći, jer s mojom bebom sve u redu? On kaže, da, bit će. Šta hoćeš? Ja, onako sva izgubljena, onako mislim da mi puku vodenjak. Onako pogleda u mene, pogleda dole u pod i kaže, pokupi tu vodu. Mislila sam da je to tako sve trudnice tako prolazi, da je to sve normalno. Stvarno sam bila hrabra i rekla sam joj, ja ću skočiti s ovog prozora i biti se, ja više ne mogu da izdržim ovo. Preko 10 puta vode i ne uspeva da mi daje epidural. Nasilan porođaj, jer je doktor sve vreme laktovima od grudnog košaka dole gurao stomak. Prvo samo on, pa onda babica sa njim zajedno, gdje su me dodatno još isekli. Imala sam kiseonik jer sam gubila svijest. Babica je izvukla Gorana i daje mi, skida moj kiseonik i stavlja njemu. Uzimaju ga i odnose ga. Osjetim paniku i čujem zvuk onih klompena kako ga trče svi. Mislim, organi su počeli da mu otkazuju. Sam ga prvi put vidjela, dodirnula, pa najgori dan. Bilo mi je strašno zato što ja njemu ništa nisam mogla da pomognem. Niti sam mogla da mu dam da jede, niti da ga uzmem. Posle Goranove smrti, jedino što nam je bilo ujutru kada ustanem, se spremim, obučem i odem na groblje. Imamo sliku u kući Goranovu na zidu i kad me pita mama ko je ovo, šta ja njemu da kažem? Nisu mi ga dali. Prvo da vam se zahvalim na ukazanoj prilici što mogu da svoju priču opet ispričam javno i hvala vam na podršci. Pa želela sam prvenstveno da što više žena čuje, da čuju priču, da čuje, da imaju podršku maksimalnu i da znaju da nismo same. Da uvek postoji i ono dobro i loše, ali tu smo da jedno drugoj damo podršku. Ja sam saznajem da sam trudna 2022. godine. U redu, cijela trudnoća je u redu, kontrolisana, sve u najboljem redu. Gde sam negdje u avgustu mjesecu, tada sam bila 5. ili 6. mjesec trudnoće. Imala sam neke bolove i javila sam se u Sremsku Mitrovicu u bolnicu, gde je tad bio prisutan doktor koji me je porađao. Nakon toga, to su bili, ništa nije bilo strašno. Nekoliko dana sam bila na pregledima i sve je bilo u redu. Nešto je bilo sa bubrezima, ništa, apsolutno u vezi trudnoće. S bebom je sve bilo u najboljem redu. I pošto smo, mislim, primorani. Nismo primorani, ali zbog neke sigurnosti. Morala sam da nađem doktora koji radi u toj bolnici, da idem privatno kod njega, da imam neku vezu. Mislim, najiskrenije. I gdje se ja odlučim, nekako nisam se plašila trudnoće, baš sam bila onako maksimalno opuštena jer sam verovala, mislim, bit će sve u redu. Baš sam onako verovala sam. I odlučim se jer sam ja samim tim iz Rume i u Rumi mi je i tako mi to bilo nekako i najlakše i najbolje. I doktor imao je privatnu kliniku u Rumi gdje sam se ja tad od tog avgusta mjeseca prešla kod njega da vodim trudnoću. Išla sam se na redovne preglede mesečno, posle kako je trebalo sve češće i češće i sve je bilo sasvim u redu. Gde imam sa njim dogovor, pošto sam imala termin 25. to jest ne, termin prvo bio 18. oktobra i ako se ništa ne desi, kao do 18. da dođe. Tako je bilo, ja sam došla i kao sačekat ćemo još nedelju dana, eto prvorotka sam to kao ide nešto malo polako, vamo tamo i rekao okej. I sve vreme ja s osmehom, ja se najbolje osjećam, stvarno sve je bilo, trudnoća je bila savršena. I ništa se nije desilo, ja sam odlazila svaki drugi dan na CTG, sve je bilo okej, s bebom sve u najboljem redu. Gde odlazim 20, da, i ništa se nije desilo i posljednji dogovor sa njim, ako se ne desi ništa do 24. ujutro se javljam njemu i dolazim u ordinaciju privatnu kod njega
I ništa stvarno se nije desilo. U kontaktu sam sa njim i sa njegovom babicom. Ona mi govori da dođem to jutro, da mi da neku vaginaletu koja služi za kao da se malo porođaj ubrza, da dobijem kontrakcije. I ja pristajem, mislim, ja iskreno tad u tom trenutku ništa ne znam, ja mislim to tako se treba, to je sve super, mislim. I to je takav protokol, zaista stvarno ništa ne znam, verujem. Otišla sam, sve je bilo ok, dobila sam tu vaginaletu, da se čujem sa njom ukoliko krenu bolovi, kad mi krenu bolovi sve češći i češći na nekoliko minuta, da se njoj javim i idem u porodilište. Sad, na primjer, nekih sat do 2 sam dobila kontrakcije. I rekla sam, joj, super, to je to. Brzo ću ja. Stvarno sam, sve je bilo češće i češće i sve jače i jače kontrakcije. I nakon toga, stvarno sam bila hrabra i bila sam maksimalno opuštena. Stvarno sam, baš sam verovala sam. Mislila sam da je to tako sve, da sve trudnice tako prolazi, da je to sve normalno. I odlazim kući gdje sam spremila još šta mi treba i u kontaktu sam sa njom i gdje sam negdje oko 12 sati se čula sa njom gdje sam rekla da su baš kontrakcije i ona mi govori da se polako spremim, spakujem sve i da se uputim ka porodilištu. Tako je bilo, ja sam negdje oko 2 sata već bila u porodilištu, tamo sam primljena. Odrađen mi je CTG taj na prijemu gdje su bile kontrakcije maksimalne. Mislim, babica ta koja me je primila u bolnici Sremskoj Mitrovici je doktoru rekla kako su kontrakcije 100 na 100, maksimalne. I ona kaže, si ti dobro? Rekao, jesam. Mislim, ja sve mislim to tako treba. To sad traje i brzo će to. Dolazi doktor koji me porodio i pregledao me i kaže mi da se smestim u sobu gdje sam samo otvorena jedan prst, još se ništa ne dešava, tu sad čekamo kako šta nešto osjetim da zovem. Ok, smještam se u apartman bolnice gdje se taj dan ništa ne dešava, kontrakcije su sve jače i jače, gdje sam počela i da povraćam, da gubim tako svijest. Obilazile su me babice na moj zahtev gdje su bile u fazonu ništa. Mislim, čekaj, lezi, spavaj, ništa, ovo nema do jutra i tako. Gdje su bile grube, da sam razmažena, da šta glumim, šta sam mislila i tako. Pregledana sam jednom i drugi put kada mi je pukao vodenjak u 3 ujutru. Tada sam pozvala babicu gdje je ušla u sobu i bukvalno je samo ovako grnula mantil. Mislim, pretpostavljam da je spavala, ali nije ni bitno što je spavala. Ok, ti ako imaš vremena, mislim, nemam ništa protiv toga, ali bila je jako besna na mene. Ušla je s pitanjem šta hoćeš. I ja sam stala, ne znam, nije smijem da kažem šta mi je, zašto ju zovem. Ja onako sva izgubljena, ako mislim da mi je pukao vodenjak sad. I ona meni kaže, ovako pogleda u mene, pogleda dole u pod i kaže pokupi tu vodu. I kao dođu u ambulantu da te pregleda. Ona da me pregleda. Jer kao je dobro. Ništa, ja sve vreme čutim jer kao bit će sve okej. Molim se Bogu, sve je okej, da izdržim i sutra ću se, kao porodit ću se, za 2-3 dana sam kući svojim bebom, sve kao u redu. Bojala sam se posljedica jer ako sad ja budem prema njoj gruba, da će biti još grublje. Ja i dalje sve mislim to kao tako treba. I odlazim tamo u tu ambulantu, ona me pregleda i kaže da pritom kada sam se penjala na taj sto da me pregleda, u tom trenutku mi ne ilazi ta kontrakcija i ja kažem na koju samo sekund ne mogu da se kontrolišem, gdje je ona ljuta na mene, počinje da se dere i govori kao hajde više, kao podigni tu nogu, pogledaj koliko je sati, kao da se ubrzam. Kao 3 ujutru je i šta mislim, kao ona spava. I da se vratim u sobu, kao ništa se tu ne dešava. A pre toga sam isto bila pregledana i bila sam otvorena oko 10-11 uveče i bila sam otvorena 2 na 3 prsta, ona mi kaže da sam otvorena 1 u 3 ujutru. Nema veze.
I u 5 sati je meni već pao mrak noći i ja zovem doktora na njegov privatan telefon i govorim mu da šta se dešava, da povraćam, da mi nije dobro i da dođe odmah, da me ne zanima ništa. I on dolazi nakon sat i po vremena, u 6:30, i da dođe u ambulantu da me pregleda. Tu sam otvorena 2 na 3 prsta i kao idem u salu. Sad ja mislim idem u salu, vjerovatno carski rez jer se ništa ne dešava. Ja sam tad već 41. nedelja, puna, znači. I odlazim u salu to jutro, 25. Ništa, odrađene su sve pripreme koje trebaju da se odrade i uključena mi je dodatna indukcija. I tu kreće, mislim, ja sve vrijeme imam kontrakcije koje su, mislim, mnogo bolne. Nikad nije bilo da mi kao malo manje ili, znači to je sve jakog intenziteta. I ja nemam više snage, ja sam sad i dalje povraćam i loša sam i gubim svijest i meni babica govori da trebam da šetam, da sam razmažena, da smo mi prvorotke sve iste, da kad sam znala neke stvari da radim, da sad trebam da ćutim i tako. Mislim, vrijeđanje mene lično, ali nisam jedina ja tu. Tu ima još i babica i pored mene je bila jedna isto, jedna majka koja se porađala bez imalo savesti. Znači, to je, mislim, jako su bile grube. Kada sam znala da radim neke stvari, da se trebam da ćutim i da trpim. To je tim rečima. Ništa, ja ćutim jer sve vreme kao proći će. I u 11:30 ja zahtevam da dobijem epidural jer više ne mogu. I tad sam isto tu babicu uhvatila za ruku i svom snagom je stisnula i rekla da ću, pošto je ovako ispred mene bio prozor i bio otvoren. I rekla sam joj, ja ću sad skočiti s ovog prozora i ubiti se, ja više ne mogu da izdržim ovo. Jer oni mene ostave tamo samu, ne znam šta da radim, nemam telefon, ne mogu da... Ja sam se ujutru u 6:30 javila da idem u salu, moja porodica ništa ne zna. Oni se na telefon ne javljaju, oni konstantno zovu, ali se niko ne javlja. Oni su zvali sve redom i bili su u bolnici. Ona je u sali, porođaj u toku, javit će vam se i sve tako bile informacije. Mislim, niko od nas neće da veruje da se nešto loše dešava, nek svi mislimo kao takva je procedura, eto, ide polako. U 11:30 tražim epidural, dolazi mi prvo jedan anestezijolog koji ima epiduralnu anesteziju koja se inače bode u kičmu, donji deo kičme, gdje me preko 10 puta bode i ne uspeva da mi da epidural. I prvo je bilo grubo prema meni u smislu da me vređa. Govori mi da sam bezobrazna, da neću da sarađujem i govori mi da mi je kao kriva kičma i da ne može da mi da epidural. Eto, zvaće drugog anestezijologa. Ako bude mogao da mi da epidural, daće mi, ako ne, tad me hvata panika. Zato što sam ja tokom svoje trudnoće pitala doktora da li moram da se porodim carskim rezom, zato što imam veliku dioptriju, gdje mi je on rekao da ne moram, da ću primiti taj epidural i da onda mogu da se porodim. Zbog tog nekog naprezanja, da mi ne bi popucali kapilari, da se primi taj epidural, jer onda kad primiš epidural ne osjetiš nikakve bolove. I zbog ogromne dioptrije on meni preporučuje taj epidural i daje mi kontakt anestezijologa koji radi u Sremskoj Mitrovici, znači njen privatan broj, gdje ja nju pozivam i ona mi kaže dođi sutra u 12, tako je nešto bilo. I ja odlazim sutra kod nje u 12 da potpišem taj papir za epidural. Ukoliko si pošto kod njih u bolnici, noću nemaš anestezijologa i
ukoliko se desi noću, ona će doći. Znači, potpisala sam s njom papir i ona dolazi. Jer isto to tako ide. Mislim, što bi se reklo preko veze. Mislim, nije ništa išlo. Ja sam otišla kod nje, nazvala je na telefon i pitala mogu da dođem. Ona kaže može sutra u 12. Ja otišla u bolnicu, potpisala papir i to je to. Mislim, meni tada u tom trenutku to sve odgovara jer ja moram da se porodim s epiduralom. I mislim moram. Najbezbednije je da se porodim. Gdje ne dolazi ta doktorka, nego su bila dva druga anestezijologa i dolazi drugi anestezijolog i s trećeg puta mi daje epidural. I pošto prilikom davanja epidurala se sedi na krevetu i položaj kičme ti je ka dole. I meni tad u tom trenutku ona me pita da li nešto osjetim, rekao osjetim samo da mi trene desna noga. I kao to tako treba, lezi i to je to, gotovo. Rekao dobro. Sad ja tad u tom trenutku meni je super jer ja ne osjetim bolove. I meni je sad, odlično se osjećam. Sad sam koliko god da traje samo da, ne osjećam ništa bolove, dobra sam. Ja ne slutim da meni ta epiduralna anestezija nešto, da to nije dobro, zapravo. Izvinite. I to je bilo oko 12, doktor je došao tako oko 12, između 12 i 1. Inače, sve vreme par puta sam bila pregledana od strane drugog doktora koji je telefonskim putem zvao doktora koji me porodio i govorio mu da se sa mnom ništa ne dešava, da je sve isto to. A on je taj dan, ne znam da li je radio, ali u svakom slučaju nije bio u bolnici u tom periodu, to jutro, nego je išao u Novi Sad da otvori račun u banci. Pa je malo kasnio, pa je došao između 12 i 1 i on je tako s vremena na vreme dolazio da me pregleda i to. Ja sam bila otvorena 3 na 4 prste i to je tako se išlo nešto sporo, gde on jednog trenutka ne odlučuje meni na carski rez, niti priča o tome. Ja ležem na tom krevetu i čekamo da krene porođaj. U 2:20 moja porodica zove na telefon, javlja se babica koja je prisustvovala porođaju i govori da je porođaj u toku i da nas zovu za 20 minuta. I stvarno tad u 2:20 kreće porođaj kao porođaj, u smislu, nasilan porođaj, jer je doktor sve vreme od 2:20 do 3 meni laktovima od grudnog koša ka dole gurao stomak. Prvo s jedne strane pa s druge, prvo samo on, pa onda babica sa njim zajedno, pa su mi spavačicu unakrsno spuštali ka dole, znači vukli svom snagom, gdje se ništa nije dešavalo, gdje su me dodatno još isekli, zato što sam dodatno još popucala, kad moram to tako da kažem, gdje su me još dodatno sekli, ne bi li nešto se tu desilo, gdje sam nakon toga, pošto se ništa nije desilo, u oko 3 sata doktor odlučuje na vakum. Prvo da kažem da tih 40 minuta koliko traje porođaj nije bukvalno svih 40 minuta meni guran stomak, ali mnogo često imali su pauze. Ja kako dobijem kontrakciju, tako ni meni guraju stomak i ja tako guram. Nisam osjetila bolove. Mislim, jako, ništa, više me bolelo to njihovo guranje nego što sam imala neke tad kontrakcije, neke, jako blage. A prvo da kažem da sam od 12 do tih 2:20 sve vreme bio priključen CTG i sve vreme sam čula bebine otkuce, sve je bilo u redu. U 3 sata odlučuje na vakum i sad to je, mislim dobro, obično sad znamo kako taj vakum. To je 2 puta ga je koristio, znači jednom nije uspeo da izvuče bebu, drugi put je izvukao
I pošto sam ja tad bila tokom tog porođaja, tih 40 samog porođaja, u lošem stanju, imala sam kiseonik jer sam gubila svijest, imala sam kiseonik na licu. Ja se porađam u 15:02 i doktor mi, to jest ne, babica je izvukla Gorana i skida moj kiseonik i stavlja njemu. I ja u tom trenutku znam da nešto nije u redu. I uzimaju ga i odnose ga u ćošak te sale, a ja ne vidim taj ćošak je oko s desne strane i imam paravan zeleni i u jednom trenutku nema nikog. I samo osjetim paniku i čujem zvuk onih klompena kako trče svi i prolaze meni iza glave, jer što iza glave je vrata sale. Gde u tom ćošku, ne znam, mislim, ja tad u tom trenutku ništa ne znam. Goran je rođen bez srčane radnje i bez disaljnih pokreta ikakvih, gde je reanimiran i intubiran. I tu mu je uspostavljena srčana radnja i bio je na veštačkom, znači bio je na ventilaciji. Znači bio je na respiratoru sve vreme. Gde mislim, babice prođu, ali sve su spuštene glave, niko mi ništa ne govori. Niko me nijednog trenutka nije pogledao u oči, rekao mi je, bit će dobro. Mislim, bilo šta mi kaže tad u tom trenutku meni, ja se derem, pitam šta se dešava, hoće mi neko nešto reći jer s mojom bebom sve u redu. A meni je prvo tad u tom trenutku prošlo kroz glavu krađa bebe. Jer mi je to bilo tako nekako iscenirano kao takva situacija. I ja sam samo se vodila time, ja ne pomišljam da može nešto loše, da je nešto loše sa bebom, ne pomišljam to. Gde dolazi doktor nakon nekih 20 minuta, pola sata da završi epizotomiju i njega pitam da li, doktore, hoćete mi reći jer mu s mojom bebom sve u redu? Hoće biti sve u redu? On kaže da, bit će. Onako drsko. Gde oko 16:30, nakon sat i po vremena od porođaja, on završava meni epizotomiju i dolazi pedijatar, starija jedna gospođa koja meni govori eto, s vašom bebom nešto nije u redu, mora hitno za Novi Sad, da ja potpišem papir da sam videla bebu i kao saglasnost tu i da kao saglasnost da beba može da ide u Novi Sad. Rekao, ja ništa ne potpisujem. Rekao, dok vi meni ne donesete bebu, ja ne vidim bebu, ja ništa ne potpisujem. Rekao, možete slobodno skloniti ovaj papir. I ja bacim papir. I pošto mi ga čak nije, mislim, ja sam tad u tom trenutku i dalje u ležećem položaju. I dalje mi se manda u glavi, nisam dobra. Niti ja mogu da ustanem da potpišem, niti želim na kraju krajeva. Mislim, hoću da kažem kakav je pristup bio, da mi bukvalno bacila papir da potpišem. I govorim da hoću, pošto inače telefon od 3 sata konstantno zvoni, telefon u sali, znam da zove moja porodica. Mislim, ko drugi da zove, ja sam jedina u sali. Gde tražim telefon, da javim svojoj porodici i da dođu. I zovem porodicu i zovem prvo svog supruga kojem govorim da nešto nije u redu s bebom i da dođu, da ne znam što se dešava. I doktor meni iza glave, čak mi nije ni pogledao nijednog trenutka u oči, nego meni iza glave stoji i kaže, Jelena, ja ne znam zašto ti paničiš, to se nama dešava svaki dan, beba ide u Novi Sad zbog daljih ispitivanja. Ja tad u tom trenutku shvatam da se nešto desilo i da je to već... I ja sam od tog trenutka mnogo, mislim, bila bezobrazna, kad moram tako da kažem, gruba. Gde mu govorim da to ne mogu da razumem i da mi ništa ne priča, da mi se skloni sa očiju. I da me samo izvedu u hodnik jer ne mogu više da gledam onu salu. I prenose me na krevet, jer ja ne mogu da pređem sama na krevet, pošto desnu nogu nisam osetila uopšte. I mi bukvalno nisam mogla da vladam njom. Znači ja pustim nogu, ona meni leti. Ali bukvalno leti, znači nemam nikakvu kontrolu nad nogom. Gde me prenose na krevet, babice, i stavljaju me u hodnik ispred sale. I tu sam bila nekih 15-20 minuta da provere da li mogu da vidim bebu. I opet preko veze
smo došli do načelnika bolnice koji je, mislim, tad u tom trenutku izašao u susret. To je vjerojatno i mora tako, nego eto nisu želeli to da mi učine, da vidim bebu. Spuštaju me oko 18 časova dole ispred boksa gde su inače bebe, gdje ću moći da vidim bebu i da razgovaram sa doktorkom iz Novog Sada koja će doći po bebu. Ja ću sad da kažem njeno prezime jer je doktorka stvarno učinila mnogo za nas i mislim svi doktori, doktorka Đermanović koja zaista, svi su bili predivni, znači cijela dečja bolnica od tehničara, doktora, onako kako su se ponašali prema nama, ono je stvarno bilo, ne znam, baš su nam bili u nekim trenucima i doktori, psiholozi i stvarno su bili divni i prema nama i prema Goran. U dečjoj bolnici zaista prema nama i vidjeli smo i mi smo tamo 3,5 mjeseca svaki dan išli. Vidjeli smo su tako i prema ostaloj deci i roditeljima i stvarno, ono, ne znam, veliko hvala za njih. Doktorka dolazi po Gorana i u tom trenutku, ali ja ne znam ni da je on reanimiran, ni da je intubiran, ništa, ja to sve saznajem od nje, gdje ona meni govori da je bio jako težak porođaj, da je beba bila zaglavljena u porođajnom kanalu i da ostao bez kiseonika i da je zato reanimiran i intubiran. I ja kažem, dobro, sudje, nemam pojma ništa to znači, samo znam da nije okej, ali ona meni i dalje daje nadu da tu možda postoji, da će to biti okej. I ona meni govori da će on sad 72 sata da bude na hlađenju. To znači da ima neki kao, sad ne znam kako da objasnim, uglavnom kao obuku ga u neko odelo i njemu sad tu telo odmara od tog stresa koji je preživeo tokom porođaja. I on je tu u sedaciji, u spavanju. Gdje ga ja vidim, on je bio u inkubatoru, kako ga odvoze za Novi Sad. Mislim, ja nisam ni mogla ni da ustanem ni da ga vidim, slikala sam ga, imam tu sliku. I imao je onako blago, onako neki osmeh. Rekao, ovo će biti sve u redu. Baš sam imala onako veru do posljednjeg dana. Nisu mi ga dali. Tek u dečjoj bolnici. Gde nakon toga, ja pitam, jel možete, pošto su bukvalno za jedno 10 minuta, Ruma Mitrovica je oko 20 km udaljena, znači treba neki, ajde, 20 minuta, gde moja porodica stiže odmah ispred bolnice i pitam ih, mogu samo oni da ga vide kod saniteta. Pa kao to nije procedura, moraju hitno da idu, ali ajde kao, jer su vidjeli kakva je situacija i sve, gdje su ga i oni vidjeli isto tako nam kratko, bukvalno do stavljanja u sanitet. Gdje kada su otišli za Novi Sad, meni govore, ja ispred boksa, meni govore, ajde sad ćemo ti, kaže, odgurati te do vrata, da vidiš svoju porodicu. Prvo, ja sam tek porođena, znači to je 3 sata, 3,5 sata od porođaja, gdje i dalje bila korona u jeku i dalje bilo baš. Gdje mi bez ikakvih maski mene moja porodica ljubi. Meni tad u tom trenutku to i znači i ne znači. Ja sam sad baš rastrojena maksimalno, ali mislim što oni dozvoljavaju. Ja shvatam da tu se nešto dešava, da su nešto pogriješili. Jer ja i dalje verujem da to nije bio neki, mislim ja znam da je to bio nasilnom porođaj i sve, ali i dalje ako verujem da se da nisu oni pogrešili, nego da se nešto desilo. I gdje shvatam, ništa ne znamo, znamo tek u 8 sati kada dođu u bolnicu i neke osnovne analize. Gdje tu stvarno nisu neke bile informacije nama od značaja. Ja sam znači u ponedeljak primljena, utorak sam se porodila, u sredu dolazi doktor i kaže on se čuo sa kolegama, u sredu je bio u bolnici, dečjoj, mislim prvo, ajde da budemo sad realni, šta ćeš ti u bolnici? Pa ko si ti meni? Jesi ti moj prijatelj? Jesmo mi neki prijatelji? Jesi ti meni porodice? Mislim, što ti ideš da se raspituješ ti za moje dete ako si ti po protokolu
uradio porođaj. Zbog čega? Gde je on otišao i gde su njemu kolege rekle da je kao bebom sve okej, da će on za početkom novembra kao kući. Ja kažem, ako dobro, rekao, ja to ne mogu, ja nemam rekao takve informacije, nemam nikakve informacije. Mislim, oni meni ništa prva 72 sata ne mogu da kažu, jer je on u stanju spavanja. Tek posle 72 sata, kad se urade određeni pregledi, CT glave i sve ostalo što treba, oni meni mogu da kažu neke informacije o bebi. Ja sam fizički i dalje sam ležala, iako sam se porodila prirodno, gde žene posle nekoliko sati ustanu, sednu, odu u toalet, normalno, samostalno, gde se istuširaju, stoju, ništa nisam mogla, jer je meni desna noga bila skroz oduzeta. I dalje mi je utrnut deo od kolena ka dole, do prsta. Imala sam bolove nekih mjesec dana, pa sam išla na snimanje, ali hvala Bogu nije ništa bilo polomljeno, sve je bilo u redu. I dalje idem na terapije za nogu i imam nerv su mi oštetili prilikom davanja epidurala. Imam tu i slike u telefonu kako izgleda moja leđa nakon davanja epidurala. To inače treba da bude, znači da se ne vidi, to treba da bude jedna tačkica samo. Ja imam pa ovako ranu. Gde sad mi ostao samo ožiljak. Sad je to dobro. Izgledom, ali oštećen mi je nerv. Beba je od tog 25. 3,5 mjeseca u dečjoj bolnici na intenzivnoj nezi. Pa ovako, nikad se nije probudio, uvek je bio u stanju spavanja. Imao je neke reflekse u smislu neke jako slabe pokrete, okice nešto malo nekad na pola otvori, ali to je sve... Sve što je radio onako kako ne bi trebalo uopšte, sve onako što pokazuje na loše. A mi smo tad mislili, ovo vidi, pomerio se, znaš, kao probudit će se. I uvek je bio na respiratoru, nikad nije samostalno disao, imao je poneki svoj udisa, jer to je bilo sve jako slabo. Gde je, mislim sad, Goranova dijagnoza nikad nije bila, nije on imao sad neke dijagnoze u smislu neke nasledne ili nešto. Znači to je sve bilo težak poređaj. Ostao je bez kiseonika, mozak je pretrpeo velik šok, stres i gde je ostao bez kiseonika i to su posljedice zbog kojih je on preminuo. Goran je preminuo 8. februara 2023. godine i mislim, organi su počeli da mu otkazuju jer to je bilo reanimiranje bio dan pre toga 2 puta i to jutro više puta i nije uopšte odreagovao na terapiju. I mislim, negde iskreno to kako se približavalo, jer smo u suprugi, ja 3,5 mjeseca, ja sam jedan period bila tamo u bolnici, ali mi je bilo jako psihički teško, jer bila sam oko 10 dana za Novu godinu. Silazili smo dole na 3 sata da vidimo bebu. Mislim, bilo mi je strašno zato što ja njemu ništa nisam mogla da pomognem. Niti sam mogla da mu dam da jede, niti da ga uzmem. Kad sam ja želela, on bio na svim mogućim aparatima, cevčice, sve je to bilo. Jedino što sam mogla tako je to da ga gledam, da ga mazim. Mislim, meni je to tad značilo, mislim, u tim trenucima. Ali mi je bilo jako teško psihički, jer mi smo bili na spratu iznad i mi smo u sobi sa mamama koje svoje djecu imaju već plan. To su uglavnom djeca koje su prevremeno rođena i oni kad napune, to jest kad pređu kilažu od 2-3 kile, kako zavise, sad sve zavisi, idu kući. I to su sve majke koje čekaju kilažu, a ja čekam da se probudi. Mislim, baš nešto najgore. Gde me savjetuju doktori da samo sebe mučim, da on mene čak ni ne osjeti jer je on baš u stanju spavanja. Mislim, tu je neka koma. Gde samo sebe mučim da bi trebala da idem kući, da, pošto smo mi dolazili kad
tih 10 dana kad sam ja bila, suprug je dolazio tih 10 dana, znači 3,5 mjeseca i 1 dan nismo izostali. Svaki dan smo išli za Novi Sad. U posjetu gdje smo nekad bili 15 minuta, pola sata, sat, sve zavisi da li ima još roditelja. Gdje smo se svaki drugi dan testirali na COVID kako bi mogli da uđemo na intenzivnu negu. Mislim, tamo su u Goranu stvarno brinuli, ne znam, kako bi možda i ja kući. Stvarno, eto, bukvalno tako. Prvi put sam ušla, to je bio petak kada sam izašla iz porodilišta, te sam ga prvi put vidjela, dodirnula. Pa ne znam, to je bio najgori dan. Zato što sam se tad suočila sa onim najgorim. Jer mi bukvalno doktorka rekla najrealnije onako kako jeste. Prvo sam otišla sama jer nismo mogli oboje da budemo, to prvo u početku. Došla sam sama, vidjela sam ga, on je bio u tom nekom modelu, to je cijelo telo umotano, mislim, ruke, nogice, glava. Mislim, on ležao i ništa, mislim, bio je na tom grejnom stolu. Mislim, bilo mi je prvo strašno zato što ulazim na tu intenzivnu negu, to su sve uglavnom prevremeno rođena deca. Mislim, kad kažemo intenzivna nega, znamo da je to najgore. Mislim, najgore odeljenje u smislu da su to najteže pacijenti. Dobijam informacije, a inače moja porodica je donekle i znala te informacije, nisu htjeli da mi kažu i nisu ni očekivali da će meni odmah se reći te informacije. I ja sam tad u tom trenutku osjetila da je to. Da će to tako ostati, ali uvek sam imala onu nadu i uvek sam verovala da će se desiti neko čudo, da će se nešto desiti. I tad sam dobila najgore moguće informacije da, mislim, Goranove dijagnoze. Da je to teško oštećenje mozga, da su to jako loši nalazi, da može da se desi nešto, da verujemo i da nam to jedino ostaje. Nakon mog porođaja, suprug je tog istog dana pokušao da dobije doktora. On se nije javljao i preko njegove supruge smo stupili s njim u kontakt gdje je on rekao mom suprugu da ja nisam dovoljno gurala i da je to bilo posljedica, ali eto, beba će za par dana kući i bit će to sve kao okej, planiraju otpust u petak, kao eto i beba će isto kao tad i kao sve okej, on je u kontaktu s lekarima, kao s bebom je sve okej. U tim trenucima, mislim, bilo je trenutaka kada ja krivim sebe, ali mislim, sve je jasno i sve je crno na belo da nijednog trenutka nisam ja kriva jer sam ja sarađivala. I kad pogledamo, kada sam se ja malo više informisala i sve, i kad shvatimo da to nije protokol kojim je trebalo da se ide, i da protokol nije da u situacijama ti 40 minuta laktovima spuštaš bebu i mislim gdje to ima. Mislim da je moje mišljenje da je to sve predugo trajalo i da kad je video da to ne ide, da se ja ne otvaram, da to ništa ne funkcioniše, pre samog porođaja treba je da uradi carski rez. Ali on to nije želeo, verovatno, pošto je on inače žurio u svoju privatnu kliniku, čekali su ga pacijenti, žurio da to završi, da što prije da može da ode, pa nije verovatno dok se sala spremi, dok carski, dok to je sigurno oko 2 sata, pa je verovatno to mu nije išlo u prilog. Mislio da će ovako brže da odradi. Mi smo bukvalno 3,5 mjeseca ta živeli od informacije, znači išli smo uveče oko 6, ujutro 10 smo zvali za informacije i mi smo bukvalno preživljavali. Babica, ta koja radi kod njega, ona mi je privatno pisala, nju poznajem, ona mi je privatno pisala da mi je rekla da sam ja dužna razgovor sa njim, u smislu, pa verovatno da me ubedi da on nije kriv ili tako nešto, jer se tad već uplašio. Pošto sam ja tad od tog trenutka, kada je Goran preminuo, mislim do tog trenutka sam ja verovala da će se nešto desiti, da će biti sve super. Ja sam do tog trenutka verovala i ništa nisam u smislu javno pisala, pričala, loše, ništa. Tog trenutka sam ja shvatila njegovu krivicu, jer sam ja izgubila
sve i meni niko to ne može da nadoknadi. Gde sam javno počela da pričam i pišem svoju ispovest, ali nikad nije odjeknulo ovako kao kada se desio slučaj sa Maricom i nikad nije tako odjeknulo i onda kada je bio slučaj sa Maricom, onda se čuo i moj slučaj. Pa Marica je devojka koja je isto preživjela bukvalno akušersko nasilje. Ona je preživjela i akušersko gdje je i ona bila i vrijeđana i maltretirana i fizički i psihički od istog doktora. U istoj bolnici, isto sve. I ishod bebe je isto bio smrtan. Beba je preminula odmah ujutru u bolnici, isto dječjoj bolnici. Znači bila još, mislim da ne poredim situacije, ali isto teška situacija. Mislim, sad trenutno stanje koje znamo jeste se doktor tereti za ta dva dela. Teško delo protiv zdravlja ljudi, kod mene, u mom slučaju. I teško delo zdravlja ljudi kod Marice. Isto tako i maltretiranje njeno psihičko i fizičko. Posle Goranove smrti, jedino što nam je bilo ujutru kada ustanem, se spremim, obučem i odem na groblje. To mi je bio jedini dan, ne kao, mislim, obaveza. Nije mi bila obaveza, nego jedini kao nešto se smirim, kao da izdržim taj dan. I onda se vidjela da to ne vodi nigde, da ona crnina koju ja nosim ne vodi nigde, da ubijem samo sebe, svoj odnos sa i sa svojim suprugom i sa porodicom i da sam ja i nervozna i da pa neraspoložena i da sam ja sad u tim momentima i krivim i sebe i ja sam bila jako psihički loša i bila sam i na određenim terapijama i sve, mislim, najiskrenije se pričam, meni je svašta padalo na pamet tad u tim trenucima. Mi je to bilo jedino rješenje da ja to zaboravim. I onda sam se trgla i rekla sebi nema ovoga, da ja moram nešto da preduzmem. Najiskrenije šta me je jedino izvadilo iz cele te situacije, mislim naravno ogromna podrška porodici i prijatelja, ali isto tako i crkva, sveštenik, naš sveštenik u našem selu, otac Goran Dušanić, koji je bio nama bukvalno 24/7 uz nas i svaki savjet i sve što nam je u tim trenucima, mislim, mnogo nam je značilo i to je jedino što je mene nekako diglo da moram da nastavim. I onda sam se samo vodila i nekako sam da shvatim da je to neka Božja volja i da će mi Bog podariti jednog dana drugo dete. Mislim, ja kažem sad, pošto je sad suđenje u toku, sad u martu imamo to prvo ročište, 26. marta, ja kažem, mislim, ako me pitaju ili šta može da mi nadoknadi, mislim, ja nemam ništa od toga. Ništa, ni od njegove presude, ni od toga da on ne radi. Mislim, imam, naravno, pomoći ću drugim ženama, ne daj Bože da iko još preživi to. Nemam ništa i ništa me neće zadovoljiti. Borim se samo za pravdu svog deteta, jer nije dužno ni moje dete što sad nije sa mnom. Mislim, ne znam kako da se izrazim. U svakom slučaju mislim da ništa mi neće nadoknaditi njegov gubitak. Strašno mi je zato što, mislim, nakon cele te situacije ja sam se, hvala dragom Bogu, opet ostala u drugom stanju i rodila sina Lazara koji sad ima 9 mjeseci, koji je, hvala Bogu, zdrav. Koji
Cijela trudnoća je bila u redu. Opet je cijela trudnoća bila u redu, sve je bilo u najboljem redu do samog kraja. Porodila sam se carskim rezom. S Lazarom je sve u redu, sve u najboljem redu. Mislim, sad Lazar kako raste i sve, njegovo ono prvo bebeće, što je rekao, počeo da kuče, bilo je goje, goje. To mi je bilo. Mislim, bio mi je velik znak da moram da nastavim dalje. Mislim, izborit ću se u svakom slučaju do samog kraja. To mi je bilo jedino kao neki vetar u leđa da nastavim dalje. Strašno mi je što on sad raste, a mi imamo sliku u kući Goranovu na zidu i on, mislim, često je tako se zagleda u sliku. I kad me pita mama ko je ovo, mislim, šta ja njemu da kažem? Ja se samo toga, kad on shvati, kad ono, poraste još malo, samo se toga plašim, šta ja njemu da kažem? Mislim, strašno mi je zato što vreme prolazi i mislim, negde postajem svesna toga. Mislim, ja sam naravno srećna i ispunjena jer ja imam sad dete i hvala Bogu, Bog mi je podario, ali da, i uvek ću osetiti, vjerojatno do kraja života. Mislim, sigurno nema tu šta. Prvo da nisu same, da ne ćute, da je to jako bitno, da se ne boje nikog, za sve ima rješenje i da treba da pronađemo samo neki mir. Mislim, trebamo sami da shvatimo gdje ćemo da pronađemo taj mir. Kad kažem da, mislim, u tim trenucima kada sam shvatila da njega, dugo nisam mogla ni da shvatim da kao, sam uvijek mislila kao tu je. Idemo mi kao u bolnicu još. Nisam mogla da shvatim da njega nema. I onda sam u trenucima i u sebi i pred svima govorila joj, meni jedino da mene više nema i meni to, ja jedino tako mogu da prebolim. I to mi je bilo, to sam često znala da kažem, da mi je jedino rešenje da mene više nema. I samo sam govorila, Bože, uzmi me samo da idem kod svog deteta, meni nema života i to mi je bilo jedino do trenutka kad nisam našla svoj mir i shvatila da moram da nastavim dalje zbog svoje porodice i eto sad, hvala Bogu danas zbog Lazara. Iskreno verujem, zato što sam iskreno zadovoljna sa tužilaštvom kako do sad je radilo, da kažem, posao. Mislim, ništa mi neće nadoknaditi svakako šta god da se desi. Neće ništa doprineti, u smislu meni, mom srcu, i ničim se neću zadovoljiti. Ali, eto, ja sam obećala svom detetu da ću izgurati pravdu do kraja. I da će odgovarati odgovor. Znači, onaj ko je zaslužan za njegovu smrt, oni će odgovarati. I to će biti tako do kraja. Mislim, to je jedino u mojoj moći. Reverse one.